Dobroveče, Ćano, vi ste uvek nasmani i lepo raspoloženi. Moram da vas pitam pre svega kako se, s obzirom da ste javno govorili o svom zdravstvenom problemu. Dobroveče, veliki pozdrav svim gledaocima. Ja sam odlično, kao što vidiš, i ja radim onako baš i više nego što treba. Sad je sezona ovih emisija i snimanja, što božićnih, što novogodišnjih. Ja imam pesme i za jedne i za druge, i za slave i preslave i ne znam, nije tako da u svim emisijama ono, bukvalno nemaš ime ništa, pa je zaista teško postići sve to, ali ja se trudim koliko mogu da ispoštujem sve ljude koji žele da me ugoste i da da budem deo njihovom nekom programu. Kako je za vas bila ova godina iz poslovnog ugla, a iz privatnog? Iz poslovnog odlična, iz privatnog takođe dobra, ja kažem, hvala Bogu, svi zdravi i svi na broju. A sad sve ostalo bilo je naravno i nekih sitnih začkoljica, normalno kao i u svakom poslu, kao u životu, na kraju kraju i ne bi ni valjalo kad bi baš sve bilo kao med i mleko, ali ja sam navikla da su problemi tu da se rešavaju i da je to potpuno normalna stvar i da prosto bez problema ne možemo da živimo i bez nekih vanrednih situacija i prepreka koje moramo da savlađujemo i to je život. Ima neka stvar koja se desila koju biste voljeli da se nije desila i da je zaboravite? U ovoj godini? E pa ne, dobro, imam možda kod mog brata neko zdravstveno stanje i snaja mi je operisana 3 puta greškom lekara, eto, to mi je baš onako teško palo, ali drugo ovako nemam ništa, jedna potpuno mirna, zdrava godina i onako, voljela bi da je 24. bude takva, u smislu, ništa da ne diramo. Evo, gde god da se vi pojavite, uvek je zaista dobar provod. Šta mislite, zbog čega vas narod toliko voli? Pa zašto sam iskrena i što ništa ne foliram i što, kako da kažem, ne nameštam nikakve situacije, nego tako spontano reagujem i potpuno sam prirodan tip. I moram sada iskoristiti priliku i vaš medij da kažem, često me Beograđani pitaju, Ćano, kako je moguće da te svuda ima, nemate kod nas ovde u gradu. Evo, ja ću iskoristiti ovaj moment da kažem da sam ja 17. januara 2024. na hipodrumu kod Zorice Marković u restoranu. Pa svi oni koji žele da dođu i da me slušaju i da budu u sjajnoj atmosferi, eto, ja ih pozivam. Moram da vas pitam, vi ste nekako osoba koja otvoreno priča o svemu, često se pevali, to jest pevate i nastupate i pod šatorima na raznim mestima. Kako komentarišete to što, da kažemo, današnja omladina se stidi toga? Ja ne znam koji je njihov problem, to su neki kompleksi, verovatno. Ja pevam svugde gde ima naroda. Ja sam to već jednom rekla, ne znam, na nekom mediju, ponovit ću ponovo. Ako neko pokriva kuću, i to je njemu najvažniji dan u životu, jer možda nije imao dotad kuću, i želi da mu Ćana uveliča taj događaj, ili nemam pojma nešto slično tome, ja ću vrlo, uopšte me ne interesuje šta je povod, meni je važno da taj neko misli da ću ja doprineti još većem, da ću taj događaj učiniti još većim ili ne znam, zanimljivijim. I ja nikad nisam birala gde je moja publika i verovatno i to je jedan od razloga što, i to sam uvek isticala, da li je to sala neka par excellence, da li je to šator, da li je to livada, da li je to... Meni je uvek lepo tamo gde su ljudi, jer ja volim ljude. Ja se obraćam kroz moje pesme ljudima. A gde smo mi svi zajedno, to je najmanje važno. Kako uslovi dozvole? Nekad smo u nekoj prelepoj sali, a nekad nam je i na livadi lepše nego možda u nekoj drugoj sali. U nekoj lepoj sali. Tako da, ja... Gde se vi najbolje osjećate? Pa tamo gde je dobra atmosfera, gde su veseli ljudi. Ja volim ljude koji se smeju, jer se ja uvek smejem. Volim ljude koji su spremni da zaborave. Došli su sad na neko dešavanje i moraš da zaboraviš nešto što te muči, što te nešto opterećuje i vrati se svojim problemima kad se to sve lepo završi. Ja tako radim. Ja recimo krenem, naravno živ si čovek, dešava ti se sve i svašta, i bolesti, i problemi u porodici, i zdravstveni, i ovakvi i onakvi. Ja kad dođem do vrata nekog prostora gde treba da se pojavim, ja sve to ovako ostavim tu ispred, odem potpuno nasmejana kao da se ništa nije desilo i odradim svoje, ispoštujem ljude, islikam se i sve to već što treba. Ima neka situacija kada vam je bilo najteže da pevate? Ima situacija, to je kad mi je majka umrla i onda nisam mogla da ispoštujem, 38. dan sam
bilo je zakazano nešto što me molio, na kolenima me molio organizator, jer rasproda ulaznice, sve u Austriji, u Lincu, a u pitanju je bilo 800 i nešto ljudi. I on je rekao, bolje me ubi, nego sad nemoj doći. Ne moraš da pevaš više od 3 pesme. Samo se, ja ću naći pevača koji će pevati, a ti dođi samo da vide ljudi da ja nisam lagao i da nisam... I ja sam krenula, nije mi bilo lako. Izašla sam na binu, krenula da pevam i ništa ne izlazi. Jednostavno, ne mogu, imam tu grč i ljudi me gledaju onako u čudu. Neki su navikli na tako stanje. Da, i oni su navikli da ja njih dignem odmah. Ja nisam uspela da dignem atmosferu uopšte, jer ja nisam bila raspoložena. Da bih ja digla druge, moram ja da budem raspoložena. I ja sam onda uzela mikrofon i rekla, dragi prijatelji, ja sam večeras došla, ja sam imala smrtni slučaj najmilijih, pre 38 dana, čak ni tih 40 nisam uspela da dođem, da došla sam da ovog čoveka opravdam, da nisam došla zbog honorara, to me nikad ne bi dovelo, nego došla sam da ispoštujem čoveka, jer košta sala, košta reklama, košta sve. Vi ste odvojili svoje vreme, kupili ste karte i ja to poštujem. I ja sam došla, ali nemojte mi zameriti, ja ne mogu da budem ona Ćana na koju stranu. Ljudi su me pozdravili toliko sa aplauzom i toliko mi zahvalili na iskrenosti, jer jednostavno živ si čovek, dešavate, otkud sam ja mogla da znam šta će se desiti ili bilo ko. Mislim da kada ljudima se lepo obratiš za bilo šta u životu i kad im kažeš da to nije tvoj dan ili da, nemam pojma, bilo šta, ljudi će razumeti, ali najgora je greška kada neko neće da kaže šta mu je i onda ostavlja utisak da je bahat, da je, ne znam, nije, a možda nije, možda mu se nešto dešava u tom momentu što ne može da prevaziđe i ne može da sakrije na licu. Onda je poštenije reći pa da zna ovaj drugi. Ali ja to mislim ne samo kad je publika, ja to mislim i u porodici, da je najgora stvar ćutanje. Mislim da razgovor leči sve. A koja je najčudnija stvar koja vam je tražio neko iz publike da ste vi učinili? Je li ima nešto zanimljivo? Pa taj čuvani kamion. Taj kamion za tu svadbu što je bilo. To nisam nikako želela, nisam nikako, kako da vam kažem, to je meni bilo prestrašno da se ja sad gore popnem. Ne znam, uopšte nisam imala predstavu da li ću da čujem muzičara, da li ću, kako će to sve da izgleda, kako ću da izađem sa sve mikrofonom, da se ne smandrljamo, da ja ovolika, pa da ne padnem, pa ne znam ja. Međutim, ti ljudi su bili toliko fini i ljubazni i videla sam koliko im znači za tu njihovu firmu, jer su oni dobili potpuno ta 2 nova kamiona, gde su 0 kilometara i njima je to značilo. I da im kao bude talija i zaista im je talija. I to prvi i poslednji put uradili ili biste to opet učinili? Pa mislim da nema više. Toliko se taj kamion slikao i toliko je medijima bio zanimljiv, da svako sad novo bi bilo ponavljanje. Tražili su meni često, jel može kao onaj kamion, ali kažem, to je već viđeno, nađite nešto, osmislite nešto novo, nešto drugo, nešto što nije viđeno i što nije uobičajeno. Tako da ja sam uvek tu da, pošto ja, mene zove inače sad u zadnje vreme Ćana iznenađenje, pošto ja nikad ne ulazim normalno, nego ulazim uvek od nekud i znaš ono samo... Pa sve možemo da očekujemo od Ćana? Pa Bog sam i zna, ne znam ni ja sama šta će ljudima sve da padne na pamet. Ali... A šta ono što nikada ne biste uradili? Pa ne bi nešto što bi urušavalo moje ime i mene kao ličnost. Ipak postoji granica do koje može da se ide. Ali sve to nešto što je simpatično, nešto što ne urušava ime Ćana i uopšte ličnost moju, ja sam zato da uradim ljudima, odnosno da ispunim želju da budu oni zadovoljni. Jer ja nekako sve ta veselja proživljavam kao da su moja. Jednostavno želim da to bude baš onako kako su oni zamislili i onda uvijek se... imam strah od tehnike, da nešto ne zataje, dovoljno da vam prekine mikrofon i da je sve ošlo u propast. Koliko puta vam se to dešavalo na nastupima? Pa nije na ovim iznenađenjima, nije, sve to proveravamo pre mnogo puta, mada nikad ne znaš, ali dovoljno da ne se struje u trenutku, recimo. Ili ne znam, nešto, pitaj Boga šta. Iščupa se kabel ili nemam pojma. Ali, znaš, postoje uvijek nepredviđene situacije, ali uvijek se trudimo da sve isproveravamo, da sve to pripremimo, da još neko od kolega ko je tamo radni pevač otpeva neku pesmu pre mene. Jedino što je nezahvalno, što ja nikad ne mogu da imam ni generalnu problemu, niti ništa, a uđeš u salu gde je 1000 ljudi ili ovoliko ili onoliko, nekad bude 500, nekad 1000, nekad 300, a u svakom slučaju puno ljudi bude. I uvek 1000000 telefona je uprto i nemaš popravni.
To je što je, otišlo je u etar, danas je sve tako društvene mreže i sad ako se desi da, a hvala Bogu, postoji mogućnost uvek da se desi nešto nepredvideno, da ne čuješ lepo, da možda isfalširaš, ali niko neće reći, tehnika daleko je bila, ne, nego kaže, šta joj je bre, šta se s njom desilo i tako, pošto znaju da sam perfekcionista i da, ali pazi, živ čovjek sve može da doživi i ništa nije, i ne bi trebalo da se previše stresira, mada ne može bez stresa. Da li ima neko od mlađih koleginica ko vam se dopada i sa kim bi snimili duet? Ja sam sad snimila duet sa Lepom Đorđević, to je njena pesma, Sestre rođene, i baš je jako lepo prihvaćena pesma. Naravno, ima dosta mladih koleginica koje jako lepo pevaju. Ko se izdvaja i za koga možete da kažete da je druga Ćana, ako postoji to na sceni? Da ste mama lično dopada? Ja nisam o tome razmišljala, ima dosta što mi se dopadaju i kako pevaju i kako da kažem, i ponašanja. Ja recimo mnogo volim Milicu Todorović. Ona je meni onako lafica i nekako od samog starta njenog pojavljivanja, mi smo čak imali ono, ja pevala u poredima, ona pevala Ima ima stila i od tad je ostalo to, ne znam. Ali dosta, recimo, Sanja Vučić mi je izuzetno draga devojka, ona često i peva, čak i uvrstila mojih par pesama u repertoar, ona je ipak zabavnjak negde, ali jednostavno, eto, gotivi mene i tu moju energiju, ona uvek kaže, svaka ti čast na energiji, volela bih da u tvojim godinama imam takvu energiju. Onda Katarina Živković, isto je izuzetno dobra devojka i onako baš Aleksandra Mladenović, on peva neke moje pesme. Dosta koleginica peva, Jelena Kostov mi sad kaže, ja ubišem je s tvojim pesmama, ne znam, mala ova. Evo sada kada ste spomenuli Aleksandru Mladenović, zaista ona vaša poruka i podrška izazvala je veliku pažnju na društvenim mrežama. Pa meni nije bilo žao u momentu zato što je ona baš je bila pogubljena u tom trenutku kad joj se to dešavalo. Kako se vama to nekad možda dešavalo u mladosti? Pa nisam ja imala tog tipa problema, doduše nisu tad ni postojale te društvene mreže, ove društvene mreže su sada mnogo veliki problem, koliko su dobre s jedne strane, ono svako sebi može da dozvoli da te proziva, pogotovo kad si javna ličnost i da te ispljuje i da, ne znam, kaže i što nije istina, a dok ti dokažeš da li je istina ili nije istina, ode voz, znaš, tako da meni je bilo žao i žao mi je svake devojke koja doživi neprijatnost, pogotovo nasilje i tako dalje, mislim da ako ti se neko ne dopada i ako ti ne možeš ti nikoga da prevaspitavaš, možeš samo da budeš s njim ili ne budeš s njim. Tako da ne opravdavam ni jedno nasilje i ne opravdavam ni jednog čoveka koji se usudi da, znači ne sviđa ti sad ta devojka, ima milion mana, idi od nje, nađi drugu koja ti odgovara, ali nemaš pravo da je tučeš, da je, ne znam, sačekuješ, da joj pretiš, da joj, ne znam, i meni je bilo baš onako sa ženske strane mnogo žao u tom momentu, jer sam videla da se ona jako potresla i da je baš onako izbezumljena bila. A mnogo volim kako ona peva, ona je izuzetno dobar pevač, ima puno dobre, recimo Sloba Radovanović je sjajan pevač, Mali Uroš Živković sjajan pevač, ima Nikola Roković sjajan pevač, mislim ima puno tih mladih ljudi koji lepo pevaju, lepo se i ponašaju i lepo, mislim kako da kažem, imaju velike predispozicije za dobru karijeru i stabilno. Hvala vam puno na istovnom vremenu, evo za kraj ako možete nam otpevati neki deo vaše pesme. Pa ne znam šta biste želeli da čujete, ali vidim da je sad ovo postalo zdravo svima. To je postalo prosto viralno od kad su se i ovi neki takmičili u nekim kvizovima. Pesma je baš izazvala onako, Milica to doduše prva promovisala. I sad je ovim TikTok i šta ja znam sve. Veliki pozdrav svim ljudima koji nas gledaju i hvala vam na što ste me ugostili u vašoj emisiji.